Vanja, veliki pozdrav tebi i naravno svim našim gledalcima. Već je najavila da je moj današnji sagovornik Sreten Savov, koordinator Gradskog štaba za vanredne situacije. Pričat ćemo i o aktuelnoj epidemiološkoj situaciji, ona jeste centralna tema svih zasedanja i redovnih i vanrednih Gradskog štaba za vanredne situacije. Kako smo saznali od gospodina Savova, već za sutra je zakazano, ali redovno zasedanje, mada se pomno prati gospodine Savov i aktuelna epidemiološka situacija, ona jeste tema broj jedan posljednjih dana i bit će sigurno tako u narednom periodu, ali to nije sve čime se bavi Gradski štab za vanredne situacije. Imaćemo na ovoj redovnoj sednici, kao i svake jeseni pred zimsku sezonu, pripremu naših kapaciteta, službi koje održavaju puteve u zimskim uslovima, dakle sistem snabdevanja električnom energijom, hranom, lekovima, zdravstveno stanje, procenu ugroženosti stanovništva u planinskim selima i tako dalje. Dakle, to su one redovne sednice da vidimo koliko smo spremni za predstojeću zimu i kakve mere treba preduzimati i pripremati se, što je najbitnije, da ako dođe do nekih vanrednih okolnosti da blagovremeno reagujemo i budemo u pripravnosti tokom tih rizičnih perioda u zimskom dobu. Pored ovih redovnih tema, koje kao i svake godine u ovo vreme, imat ćemo i izveštaj o stanju pandemije COVID-19 na teritoriji grada Pirota. Imamo informacije, naravno to svi znaju, da je u poslednjem periodu došlo do povećanja broja obolelih, tako da ćemo i ovoga puta dobiti izveštaje Zavoda za javno zdravlje, bolnice Pirot, kao i naše službe inspekcije, kakvo je stanje oko poštovanja raznih odredbi Kriznog štaba Vlade Republike Srbije i grada Pirota, da vidimo da li se poštuju sve mere, u kojoj meri se poštuju i da li ćemo imati neke predloge nakon sutrašnjeg izveštaja kako nadalje postupati do nekih drugih mera ili izveštaja, da vidimo kakve su povratne informacije sa terena. Ono što će sigurno biti otežavajuća okolnost narednih meseci kada je, da kažemo, zima u pitanju i kada je uopšte, kada je funkcionisanje u pitanju, jeste ta otežavajuća okolnost, a to je pandemija. Pretpostavljam kada sve izmestimo u neko prethodno vreme pa dodamo i pandemiju, to znači dodatni oprez i verovatno neke mere koje ćete i vi na terenu morati poštovati u kontaktu sa meštanima. Kada padne sneg na Staroj planini pa odete da pomažete negde, to iziskuje sada u ovim uslovima i jedan dodatni oprez. Da, to je sada dodatna otežavajuća okolnost za ovaj period, upravo je ta pandemija, gde moramo dodatno da vodimo računa kako i na koji način ćemo sprovoditi pojedine aktivnosti, naročito u komunikaciji i kontaktu sa građanima koji su stari, možda neki bolesni, koji su rizični po tom pitanju, da vidimo kako i na koji način ćemo sprovoditi mere, a istovremeno obezbediti da oni imaju normalnije uslove za život. Dakle, imamo zimsku patrolu radio kluba, da vidimo kako će oni biti opremljeni i na koji način će sprovoditi one svake zime što imaju patrolu u seoskim sredinama. Da vidimo kako će Crveni krst, na koji način dopremati pakete za socijalno ugroženo stanovništvo u planinskom području i sve druge službe koje budu imale kontakte sa stanovništvom, koje su mere opreza, preventivne zaštite u sprovođenju njihovih obaveza koje će biti definisane. Znači, dodatna definicija njihovog načina sprovođenja odluka i redovnih obaveza koje imaju uz ovu otežavajuću okolnost koja već postoji. Dakle, mi već, evo, od marta meseca smo u tim nekim posebnim okolnostima, krizno stanje je bilo i sada nije krizno stanje, ali jeste neko vanredno stanje gde još uvijek nisu sprovedene, odnosno nije proglašeno ni vanredno stanje, ni vanredna situacija, ali mi moramo da se ponašamo i da radimo kao da jeste i to je ona disciplina i samodisciplina u sprovođenju i ponašanju onako kako je već određeno da treba da budemo.
Ono što takođe je važno napomenuti, mi smo pričali u nekoliko prethodnih uključenja, bez obzira kako se, da kažemo, kako je tekla epidemija, kada smo imali one relaksirajuće mere, pa kada je bilo pooštravanje, vi ste svoje redovne obaveze, mislim, na gradski štab sprovodili i praktično se na neki način teren pripremao za zimski period. Pričali smo i o uređenju kanala, da podsjetim još jednom koliko je ove godine izdvojene za te namene, da se podsjetimo samo tih informacija. Da, evo, pomenuli ste i ovo angažovanje naše od marta meseca. Ono što je posebno važno jeste veliki odziv mladih ljudi marta meseca koji su bili spremni da odmah krenu da snabdevaju stanovnike grada Pirota koji su bili sprečeni da mogu da odu do prodavnice, do apoteke ili na neko drugo mesto da obave neke svoje obaveze. To je naša jedna velika snaga, jedan veliki potencijal da mladi ljudi su uvek spremni da pruže pomoć koja je neophodna. To je ono što je naš jedan veliki resurs, veliki potencijal da možemo da računamo i na njih. Ono što se tiče kanala, mi smo ove godine završili naše obaveze koje smo definisali krajem prošle godine budžetom za 2020. godinu i sve naše obaveze su završene još tokom leta. Sada ćemo definisati 2021. i sredinom decembra kada se usvoji budžet imat ćemo i plan rada za 2021. To će sigurno biti kanal Rogoz, reka Bistrica. Oni svake godine pojedine deonice ulaze u plan i program jer je to najrizičnija zona, kao i recimo kanalu Radin Do i vidjet ćemo još na nekim mestima gde to bude moglo. Dakle, u okolnostima kakve jesu, mi i dalje radimo na sprovođenju onih obaveza koje stoje pred nama u svakom periodu. Je li definisano i koliko para i kako će se realizovati program za narednu godinu ili je sve negde stavljeno u drugi plan imajući u vidu da je bitno sada, da kažemo, ući u ovaj zimski period što spremnije, da kažemo, u ovim otežavajućim okolnostima? Da, zbog realne procene budžeta jako je bitno krenuti sa odlukama za početak 2021. koja neće biti prevelika sa velikim željama, nego što realnije pristupiti planiranju budžeta. Ove godine, odnosno naredne godine, će biti budžet za vanredne situacije nešto niži u odnosu na 2020. godinu, upravo zbog toga što se planiraju slabiji priliv sredstava zbog pandemije COVID-19. Dakle, to mora da računa i cela država, to mora da računa i lokalne samouprave, tako da ćemo sa manjim iznosom, to će biti oko 4,5 miliona, za razliku od 6 miliona koliko je bilo u 2020. godini, ali ćemo sve to obaviti i završiti, čekajući da, ako bude trebalo, tokom godine se još obezbede sredstva za još neke dodatne aktivnosti. Hvala vam na ovim informacijama i naravno bit ćemo u kontaktu sutra po završetku redovne sednice gradskog štaba da vidimo koje su možda eventualno nove mere ili šta je ono što ste definisali. Da, izvestit ćemo građani Pirota o tome koje su odluke donete. Hvala još jednom. Hvala i vama. Čuli ste, poštovani gledalci, najnovije informacije vezane za gradski štab za vanredne situacije, sutra redovno zasedanje i ono što je važno, sve je sada u službi sprečavanja širenja virusa. Juče smo i dobili najnoviji izveštaj Zavoda za javno zdravlje. Epidemiološka situacija u Pirotu i Dimitrovgradu ocenjuje se kao preteća sa tendencijom prelaska u nepovoljnu. Malo grubo zvuči, ali ovo u stvari negde potvrđuje da moramo striktno poštovati mere prevencije koje nalaže država, nalažu lekari i gotovo svakodnevno nas opominju zarad našeg zdravlja. Studio.